I poslije minuti ja sam se kralj 15 minuti. Day of the Zombie. Idemo na single player. Load game. Nešto se ne čuje nešto. A? Dobro, idemo na next. Ovo je. Sad da vidite kako je ovo creepy i strašno. Sad ćemo mi njih da polupamo čekić. Te zombije. Sad ćemo da vide. Sunca li mi jebe. Okej. O, nisam navikao. Na kontrole. Zašto? Ne treba to tako da bude. More sensitive. Back. Continue. Alo bre. Ajmo gore. Zoom, I'll attack right mouse. Reload moves well up. Next weapon. Quick save. Invert mouse. Back. Continue. Ne vredi, mora ovako da se igra. Sad ću ova budala da oživi. Zna se zašto se ne čuju nikakvi zvukovi. Što trčiš? Evo ih. Sad mi ne treba, sad ću sti čekić. Joj. I šta je? Razbije ih sada sa ovim. Sad ću da ih raznesem. Da čujete samo zvukove u ovoj igrici, ima da vi čujete. Zašto nemam nikakav... A evo tvoj... Shit. Sranje. Da mi onaj rifle. Ovo moram da sredim. Ovo majmuna mogu... Sa čekiće zašto trči? Beži sad. Sam mi ostavio negdje ammo. Moram negdje se ostaviti. Majok. Nisu nigdje ostavili ammo. Ovdje mi za leđu. Da, nekako je nezgodno ovako miš. Šta je ovo? I ubijen. Okej. Gdje ste moji? Okej, medical... Full... Zašto samo shotgun nemao? Vjerojatno će nam trebati najviše. Pick up 22 ammo. A i ovdje sam vidio nekdo to. Neko reži iza vrata, neki pas. Kung fu! Ajde sad! Šta režiš? Ajde dođu! Aj! Mogu susa se razbijem. Sad će ova da oživi. Da, čim tako leži na zemlji, će oživi. Nju rašavamo lagano. Zašto ne mogu trčiti s ovim pesnicama? To jest mogu, ali... I šta ih je? Pljunuo me neko s onim... otrovom. Okej, ovdje sam došao. Više sam ja od juče. Medical.
I šta ih, gle ovo. Ja ću rešim prvo ove sa ovim. Ovi što leže. A ove drugi ću lagano rešiti. Samo da se neko ne puši onako. Te ne moraju otru sebi. Sve sam ih rešio. Kako se zakačilo da ovo? Okej. Rešio sam ih. Kako je lakše s ovim pesnicama da je lakše. Ovo mi sad bolje od puške. Čekaj. Pick up ammo. O, kako skulo, vrat. Okej, ovo je bilo precool. Full health, okej. Ima li još negdje, evo ga. Pick up 22 ammo. Okej. Da, idemo. Da zatvorim svaki slučaj. Zašto su ovdje otvorena vrata? Možete li nešto mi kažu to? Šta? Zašto? Zašto toliko? Ovo se treba da raznesem i ovog majmuna. Ali ja mogu sam pesnicama, mojim kung fu. Kako je poletela udri. Ne bojim se ničega bre. Kad imam ove pesnice, a kad nemam bojim se. Pick up shotgun ammo. Open this door. Gdje bi ovo trebalo da se odnosti? Gdje bi ja trebao da idem sada? Možda skočim. Auto saving. Get to the administrator. Clear the arena of zombies. Zašto mi šeta ovako? Okej. Get to the administrator. Clear arena of zombies. Ne seri. A gledaj sad ovo. BAM! Šta je sad, a? Čekaj sad, shotgun. Nove ovdje majmune. Get to the demonstrator. Znači sad s leđem mi dođe. Ko je to? Niko. Ok, ovo moram da raznesem s armanicom. Probušio sam jedan metak bez veze. Vi svi se ovi. Dobro je, zakačao sam ih. Ok, ovo mogu pjesnicama. Get to the demonstration. Gdje bi treba bude taj demonstration? Evo ga, demonstration. Ili kako se već izgovara. Samo da si ti tu. Ok, super. Super. Full health, vidiš profesionalac. Lock it. Take the molotov. Šta dobijem jedan molotov tu? Nešto zviždi tamo. Ok, ovdje treba da uđem, verovatno. Ili ne treba da uđem. Šta treba da uradim? Možda ovdje. Ili je to samo laž. Lakit. Crknite. Ček, moram da rešim ove sa... Molotov koktel. Nisam nam ga dali džabe. Evo ga.
pali i bacaj tamo, nek pogore svi u paklu. Okej. Ovo rešamo s ovim sranjem. To. Daj niste pogoreli. Pogorite sad. Sad ću ih navim da dođu na vatru. I opet ih nisam pogodio. Još molotiva. Yes. Okej. Ovaj molotiv će sad sve da ih reši. Gle sad ovo. Možda neće baš sve, ali će rešiti većinu njih. Ili je sve rešilo? Da, sve je rešilo, okej. A nisu nam džabe dali medical. Oh. Ma čao bre. Puče nešto. Okej. Laket. Kako može bude laket? Opravi se jako čuje. Tamo ne može da se ide. Ti bi onda moglo da se ide. Možda ovdje negdje? Da. Sad će ovo da oživi. Evo živi. Znao sam. Vidite za mane. Na ovog već moramo baciti molotiv. Da se već puškom rešamo. Ajde, njega ćemo morati puškom da rešamo. Što trči? Što trči bre? A dobro, ovi su lagani. With medical, okej. Ovo je iz prošle epizode da je onaj student bio. I to je bila Toštića. Pa ja, ali mi te jedan veliki pozdrav. A mi se vidimo sljedećem zanimljivom, jako zanimljivom gameplayu. I